Аз везал язик. Едо Фетич проговорио о бившој жени Зилхи коју је преварио са Драганом Митар, па открио све детаље љубавног односа са бившом задругарком. Бивши задругар Едис Фетич преварио је своју супругу Зилху са Драганом Митар, развео се и добио оштру осуду народа због свог поступка. Nakon izlaska iz zadruge vrlo malo se pojavljivao u javnosti, nije davao izjave za medije, sve do ovoga trenutka kada je rešio da otvori dušu u jednom intervjuu. Budući da je njegov razvod sa bivšom ženom Zilhom ispratila čitava Srbija, sada je otkrio u kakvom je odnosu sa njom danas kao i koliko viđa decu. Mogu reći da smo u okej odnosima. Naravno da dođe do nekih nesuglasica, ali ja sam stariji pa popustim. Deca su kod mene dva, tri dana nedeljno i lepo nam je, otkrio je bivši zadrugar. Dragana i Edo imali su buran odnos tokom zadruge tri, varali su svoje tadašnje supružnike pred milionima gledalaca, voleli se, da bi nakon toga stavili tačku na ljubav. Edo je otkrio da ga nije vodila ludačka strast u tom odnosu, ali i da nije ljubav, jer nije do kraja života. Ja sam malo mator za ludačku strast. Za mene je ljubav do kraja života i samo za onu sa kojom budem ostao do kraja mogu reći da je prava ljubav. Ja stojim iza svojih odluka i odabira, da mogu da vratim vreme ne bih ulazio u zadrugu, bio je iskren. Međutim, kako je Pink.rs ekskluzivno objavio, par se nedavno pomirio i na društvenim mrežama javno pokazivali da se ne odvajaju jedno od drugog, ali izgleda da je pomirenje bilo kratkog daha. Edo ni sam nije siguran kako je do ovoga uopšte došlo. Za bivše ljubavnike, noć je teren opasan, smeh. Verujte mi da ni sam ne mogu da odgovorim na ovo pitanje. Nemam konkretan odgovor zašto smo se posvađali, pomirili, pa opet posvađali, rekao je Fetić, pa prokomentarisao navode da je Dragana samo sa muškarcima zbog novca, ne mogu govoriti kakva je bila u drugim odnosima. Ja to nikada nisam primetio u našem odnosu. Ako mi nije uštedela, nije ni potrošila. Ja sam taj koji zarađuje novac, ja ga i trošim, ali ne smemo zaboraviti da je to samo papir. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.